Goran, jako mi drago što si moj današnji sagovornik. Hvala Evo, ti. već neko vreme se dogovaramo da se nađemo i našli smo se ovdje na Zemunu, ovdje je tvoj kraj. Negde kada uvijek reč o tebi, mora se pomene taj Zemun i odrastanje u Zemunu. Pa jeste, mislim, interesantno. Ja sam generalno rođen preko mosta, ali sam jako rano došao u Zemun i baš ovaj kraj ovdje od Venecije do Juge me nekako vezuje za čitav neki moj život. Tu sam krenuo u muzičku školu, ne znam, to sam trenirao fudbal, tako da generalno tu mi je duša. Kako je bilo to detinjstvo i odrastanje u to vrijeme? Negdje sam pročitao da imate starijeg brata i da ste stalno negdje tukli, pa ste dogovarali tuče, da je to bilo normalno u školama. Pa to je bilo to vrijeme neko, još uvijek je to bilo vrijeme, mi smo ta generacija koja je zapamtila taj neki fazon takozvane ferke tada u to vrijeme. Tako da bilo je toga, ali sve je to nekako bilo bezazleno. Nažalost, dosta tih momaka iz mog okruženja je otišlo nekim drugim putem. Mnogi od njih nisu živi, jako mi je žao zbog toga. Eto, mene je sticajem okolnosti, zahvaljujući možda na prvom mjestu mojoj majci, pa onda muzici, ja sam otišao na potpuno 10. stranu i hvala Bogu što je tako. Da, vi ste bili u vojsci i nakon toga negdje kreće vaša karijera. Pa jeste, do vojske nekako sam bio... Vojska mi je jako puno značila u životu. Ti godinu dana odvojen od roditelja, ne znam, odvojen od svega, mogu sam nekako sebe da sagledam sa strane. Vojska je mnogo bitna stvar. I meni je dosta pomogla. Kad sam se vratio iz vojske, vratio sam se kao potpuno drugi čovjek. I onda sam ozbiljnije počeo se baviti muzikom. Jeste tamo i odlučili da ćete definitivno se baviti tim? Pa, da je to vaš put? To je dosta krenulo spontano, jer ja sam bio talentovan za sport i za muziku. Već je bilo kasno za sport. Prestao sam da igram fudbal aktivno. I kad me drugar nazvao da krenemo kao da tezgarimo sa dve gitare, to je tako krenulo i odme je krenulo jako dobro. I onda sam i do toga može jako lepo da se živi i da mi je to nekako... Osjetio sam da mi ispunjava, osjetio sam da sam jako srećan. Kako je publika reagovala na vas kada ste snimili prvu pesmu i kada ste onako dobili hit? 90-ih, to je bilo drugačije vreme. Negde... Pa 99-ih, faktički smo krenuli 2000-ih. Nas dosta ljudi vezuju za te 90-te, ali nismo mi 90-ih godina. Recimo ovdje smo počeli da sviramo. Ja sam počeo ovdje da sviram, ozbiljnije da se bavim muzikom, 94. godine, tako nešto. I onda kad sam napravio OK Band, već sam počeo da snimam album sa Futom i Marinom, već je to krenulo ozbiljnije. Ali faktički ta karijera OK Benda kreće od oktobra 99. Pesma Ferrari je izvela onako veliki bum na estradi, ali znam da negdje niste htjeli da je snimite, niste imali povjerenja da će to biti hit. Pa čudno mi je bilo to jako, ali imao sam tu sreću da taj prvi album radim sa Marinom. Koje... Kako je bilo raditi sa njom? Ma, to je neponovljivo, zaista, ne zato što je nema. Ja sam to pričao i ranije. Nažalost, to je nenadoknadiv gubitak. Naravno, prvenstveno za njenu porodicu, za njenog sina i za Futu. A posle za nas koji se bavimo. Ja sam jako puno pesama s njom napravio, jako puno hitova za OK Band sam napravio s njom. Tako da... Ono što sam najlakša i najkorektnija za rad. Uvijek, ja sam obožavao s njom da radim. Zato i ja sam toliko dugo radio s njom. Da, koliko sad teško naći pravo pesmu i pravi hit? Negde, posle njene smrti, mislim da su svi negdje stali veliki muzičari i pevači i da je jako teško sad u današnje vreme naći pravo pesmu, imati poverenje u nekoga. Mnogo će vode Dunavom proći, dok se desi neko ko će iole moći da je zameni. Ona je imala strašno široku lepezu, ona je gađala od do. Ona je mogla napiše pesmu od Olivera Dragovića do ne znam, ortodoksnih narodnjaka. Tako da mislim da će... Daj Bože da se desi neko koga ću ja zapamtiti, ali sumnjam.
Da. Vi ste često nastupali u Stupici i kažu da je tamo bio zagarantovan provod. I bili ste i kod Jaya također u njegovom klubu. Moj uvijek je bio njegovo obezbeđenje i kad sam se pripremao za ovaj razgovor, pozvao sam njega da ga pitam kako je to izgledalo kada je OK Bad nastupao i on kaže da je to zagarantovan provod. Da to bude, da se je lome čaša, da tu bude sve. Pa, to je bio taj trenutak i mislim da se mene dosta ljudi ono, i dan danas sreće na ulici i priča o tom vremenu. To je nešto što sam ja onako zapakovao u neku kuticu sa mašnicom i čega se jako rado sećam. To je isto tako bilo nezgodno vreme, ali nekako budi mi jako lepe uspomene. Tako da jeste Stupica i čuveni Bombo kod Džeja. To su bila dva dana koje smo mi držali i znalo se. Mene su ljudi recimo zvali posle prvog bloka, ne znam, izađem napolje da uvedem nekog, po 100 ljudi čeka da uđe. To je bilo zaista nezaboravno. Da, ali postoje neke anegdote sa tih nastupa? Pijeni gosti, na primjer. Ima ih i lepih i ružnih anegdota. Ne znam, bilo je svašta se tu dešavalo. Bilo je pucnjava ispred, naravno ne unutra, bilo je ispred. Ne znam, bilo je svašta nešto se dešavalo, ali i nešto što nije baš za medije. Kako reagujete u tom trenutku kada je bila pucnjava? Pa dešavalo se to nama par puta. Jednom na koncertu je čak u jednom gradu u Srbiji ubijen dečko na našem koncertu. To je isto bilo strašno. Ali, nažalost, dešava se. Da. Vaš početak karijere, dešavala se inflacija. I koliko je, evo i sad u ovom vremenu, kada je jako bitno štedimo struju, kako je naš predsjednik stalno apeluje na građane i to ni malo nije stvar o kojoj se treba šaliti. Ali kako je bilo tada? Koliko je bilo potrebno da se stekne novca, da se snimi pesma, da se napravi neki hit, da se uloži u karijeru? Ja sam, kažem ti, nekako imao sreće da su Fute i Marina baš došli ovde na splav da me čuju. I tada smo se dogovorili za album i veruj mi, tada sam jako puno radio i sve što sam zarađivao, ja sam nosio u studiju njima. Tako da, boga mi, sam dugo snimao taj album, ali su oni izašli u susret i sa cifrom i sa... Tako da su bili izuzetno korektni za taj prvi album. Da. Jeste volili vi da eksperimentišete možda sa pesmama? Pa ja i dan danas to volim. Jako puno imam pesama koje sam napravio. Meni je najgore kad mi kažu kao, imam kao pesmu baš za OK Band. Ne. Ja uvek volim da malo to, da pomeram stvari. Tako da, da li to prođe ili ne, to je druga tema, ali ne volim kalup. Volim malo da se igram. Da, koliko je to rizično, da li će narod da prihvati nešto što je, ja kažem, izašli ste iz vaše zone komfora? Pa jeste, ali samo to što sam osmislio i način na koji sam osmislio OK Band isto bilo rizično, pa je uspelo. Tako da, ne znam šta ti kažem. Žao mi je nekih pesama koje su po meni bile jako dobre, nisu prošle, ne mora da znači da se neće možda povampiriti, ali ne znam, taj duet sa Sinanom mi je bio, i to i dan danas kad čujem negde na radiju, meni je to super. Meni je to onako baš dobro. Jel volite vi da pišete pesme? Pa ja sam napisao dosta toga za OK Band. Da, zbog toga i pitam. To mi je najljepši trenutak. Bina i kad napišem pesmu, to su dve stvari koje su najljepše. Je li vam bitno to možda, kad napišete pesmu, da to bude vaša pesma? Jeste tada osjećate možda onako još ponosnije što je... Pa ne, mislim, ja kao klinac sam imao rock band, mi smo sami pisali pesme, ništa to meni nije novo. Meni je samo bilo bitno, kad sam počinio, ja sam uzao Futu i Marinu zato što sam se plašio komercijale. Nisam znao koliko ću se snaći u toj komercijalnoj muzici, ali vremenom sam uspeo. Ja sam iz rock'n'rolla došao u ovo, tako da nekako ide mi to. Da, ako se ne varam, 2003. godina je bila kada ste organizovali koncert na Tašmajdanu. Jeste. Kakav je to osjećaj bio? Pa to je bio najlepši trenutak do tada u karijeri, sigurno. Jer Tašmajdan je nekako mene vezivao za te neke velike koncerte na kojima sam bio kao klinac. Ja sam bio sam i na Bajagitu, bio sam i na Whitesnake-u, bio sam i na, ne znam, na Čorbi, bio sam na Merlinu sam bio, bio sam na dosta koncerta sam bio na Tašu. I Taš mi je nekako bio...
I onda kad smo ga napunili, baš to je bio nezaboravan trenutak. Jel postoji neka pesma onako koja vam je kec u rukavu? Da znate da na nastupu zna kad se smiri situacija, na primjer, da onako krenete da pevate neku pesmu koja je kec u rukavu? Pa, među vremenu je kec u rukavu. To je ne samo nama, nego svima. Imali smo sreće eto, da snijemo tu pesmu. Jel to može najveći hit? Pa jeste, ja mislim. Da. Dobar, taj Tašmajdan kada se desio, to nije mala stvar. Pa nije, mislim, kako. Jeste menja negde karijera i postao posle toga? Pa kako ne? Da, bilo je žestoko te godine. Mi smo imali samo nesreću tu što se desilo sa te godine i premijer ubijen i onda je sve bilo stalo, ono, vanredno stanje i to. I onda smo mi posle toga, kada je sve to prošlo, krenuli da radimo normalno. Tako da, i bilo je veliki koncert, ne znam, Niš je bio predivan, Subotica je bila predivna. Subotica je bila na stadionu Niš, stara tvrđava, fantazija od koncerta je bila. Taj koncert isto neću zaboraviti nikad. Koliko je teško sačuvati svoj privatan život pored svih obaveza poslovnih i pored stalnih angažmana? Pa možeš. Mislim, generalno šta je, moj život je dosta dosadan. Nema šta tu da se mnogo ja živim potpuno normalno kao svi drugi. Ja nisam ovo ušao da bi nešto bio popularan. Ja sam ovo ušao da živim od muzike. Sad neko kaže da je to usko vezano. Ja ne mislim. Da. Jedan od retkih koji je uspio da sačuva svoju ženu. Da kažemo, ide medija i svega toga i vaše dve ćerke bez znakinje. Pa nije ona nikad bila nešto srećna da se tu nešto slika i da izlazi u javnost. Radi normalan posao, neki klinci isto tako. Radili smo mi te neke, ne znam, u storiju, ne znam, ranije, ne znam, hello, znaš, dolazili slike u kući, ne znam, slikao sam porodicu. Par puta se to desilo. I ja sam prihvatio sam zato što su to bili jako, kulturiška časopisi, pa smo kao, eto to, kad su one bile manje. To sam uradio par puta. Ste plašite možda za nekad bezbjednost vaše dece jer ste vi javna ličnost? Evo, pre dva dana je sin od Viki Miljković je napadnut, migranti su ga napali, ne znam da ste ispratili situaciju. Ne, ja ne znam o tome ništa, stvarno. Da. Ovo baš mi je krivo, ne znam. Da, izvadili su nož na njega i mislim da je jako važno poslati poruku ljudima jer migranata ima na sve strane. Evo, danas u Beogradu možda ih na svakom koraku možemo da ih sretnemo. Pa strašno, misliš, šta reći, jel ga nisu povredili? Nisu. E pa sreća, ja ne znam stvarno. Ali ostavlja traume. Pa u svakom slučaju nije lako. Mislim, mogu misliti kako svi oni kao roditelji osjećaju užas. Da. Vi ste vam prilikom rekli da vozite svoju decu do klubova i da ih vraćate, pa su to mediji negde izvukli iz konteksta da ste vi u tu ulozi taksiste? Pa ja sam generalno kriv za to. Ja sam to nespretno rekao. Rekao sam da taksiram, da sam privatni porodični taksista, da razvozim decu. I onda se to uhvatilo i to je pre 2-3 godine, ne znam, bila vest. Što je meni onako, čak u prvom trenutku, bilo interesantno i simpatično. Međutim, sad drugi put kad se vratilo, počelo me nervira. Ali dobro. Da. Hajde se vratimo u taj period 2000-ih godina. Jesu vas onako devojke, što se kaže, saletale? Je li bilo onako neki neprijatna situacija da vas vuku za ruku ili nešto na nastupu? Dobro, mi smo muški bend i to je činjenica da smo i uvek imali neku žensku publiku koja je bila većina. To je činjenica. Bilo je svašta. Ali dobro, tada smo bili mlađi. Da, se kajete možda zbog ničega za ovih 25 godina, tako? Pa nema tu kajanja, nema tu nešto spektakularno, ne okrećem se mnogo nazad. Sigurno da postoji uvek stvari koje bi kao popravio, ali ništa tu strašno nije bilo. Ja nekako sam dosta ozbiljan hedonista i volim da uživam u životu. Nije mi karijera bila toliko primarna da nekako zapostavim neke druge stvari. Uvek mi je bilo to dovoljno da mi svirkamo, imamo posla, fino. Porodica bude tu zbrinuta, sve to da bude okej, ali nije mi ono bio fokus samo na karijeri. Da, jedan sam od retkih koji nije gradio karijeru na skandalima i za ovih 25 godina ja ne znam za jedan skandal koji se desio, pa ja znam za vas. Ja sam muzičar, ja sam krenuo ovim da se bavim, ja sam u sedme godine počeo da idem u muzičku školu, da sviram violinu i nekako mi je muzika bila i dan danas. Ako će neko stvarno dolazi na moje svirke zato što sam ne znam šta rekao ili bio ne znam s kim, onda ne mora ni da dolazi. Ako ne kapira šta se tu dešava na bini,
ne treba da dolazi. Da, šta mislite o ovim mlađim generacijama koji ne biraju put da dođu do slave? Dobro, to je normalno. Nikoga ja ne krivim, niti osuđujem. Svako se bori za sebe. Mislim da jako puno talentovnih klinaca ima. Mnogo. Tehnologija je omogućila da se ljudi bave muzikom i koji nemaju talenta. Ali kakve to veze ima? Muzika je stvar koja... Slušao sam x puta kao te neke muzičke policije glupostima. To su gluposti. Nek se bavi svako. Publika je ta koja će odvojiti šta im se dopada, šta ne. Mislim da ima jako puno talentovanih klinaca danas. Ima, ali često se piše o tome da je neko uhapšen jer nije imao radnu vizu, na primjer preko Švajcarskog kad se ide ili na aerodromu. Veruj mi, to je priča još mi kad smo kretali, isto je bila frka. Tako da, najveći problem tu prave gazde koji zbog par stotina franaka ili eura ne prijavite i napraviti problem. Da. I nama se dešavalo da dođemo na granicu i da nas pitaju gde idemo. A da nam on kaže, ne, nemoj da kažete kao idete na privatni rođendan. To su jako stresne situacije. Ne možeš dobiješ zabranu, mogu te vrate nazad. A to su najmanje pevače krivi. To su isključivo krive gazde i ljudi koji organizuju te koncerte tamo. Da, se dešavalo nekad vas ne isplate na primjer gazde. Ja skoro mi je bila gost Maja Nikolić i ona kaže da je čak dva puta se desilo. Da gazda dođe, uzme pare, ode. Pa dobro, dešavalo se. Desilo nam se da je otišao čovek sa koncerta. Imali smo koncert u hali. Kad sam se išao zbine, svi su nestali. Ali rešilo se to posle. Tako da, dešava se svašta. Da, nepetna situacija. Dobro, negdje sam pročitao da je pesma Petak na subotu pravljena za vas. Ali da završila kod Željka. Pa jeste, to je pesma koju sam ja trebao da čujem, to je Braja radio i meni je Džizo tada čuveni, jedan od Željku i bliski saradnika rekao kao, idi kod Braja, ima pesmu za vas, fenomenalno. Ali kod Željka je to bilo top. Da, pesma je postala hit. Ma, naravno. Jeste daš ovo još neke situacije? Pa ja koliko znam, ne mogu sad baš da se setim. Ali za to koliko znam je bilo kao da bi možda kao... Jesmo mi tada petak na subotu svirali kod Džeja baš. I to je kao... To je bilo kao nešto. Da. U jednoj emisiji ste pričali da je došao čovjek koji je stavio bombu ispred vas. Da, to je ovdje bilo. I da je to bilo ovdje bilo. To je baš ovdje bilo unutra, da. Da. Kako sam osjećao u tom trenutku? Da sam se uplašao za svoj život ili šta, o tomu ste razmišljali tada? Nisam ja, ja sam siguran bio da on neće to aktivirati, ali to je bilo nezgodno vreme, to su bile te 90. Mi smo bili klinci. I on je ušao i samo stavio na sto umotanu u salvetu. Vidjelo se da je tip bio vrlo, ono, imao neki lanac, imao je odelo, kravatu i lanac preko svega toga. Ali to je bilo u prvom trenutku malo smešno, međutim, posle... On je bio, Bog zna kako korektan posle, ne znam, on se izvinio i ne znam, kao, izvinite momci, ako sam ja vas, ali iskreno nije bilo svejedno, stvarno. To je bila ta čuvena kašikara, on je bio na 5 metara od nas. I vidim da je bio malo i onako povukao, vjerovatno je bio malo na nečemu je bio, sad ali alkohol ili nešto drugo, ne znam. I sećam se da traže na me nešto od dugmeta, neku baladu i onda je valjda zvao devojku. I kao, malo tiše, kao, i sad kao malo jače da vas čuje. A dobro, to je sve ono kao... Nije prijatna situacija. Pa nije, ali kažem ti, posle nas je malo opustio i posle smo i pričali, razgovarali, ne znam, i pokazivao nam je neke slike, ne znam, sa jako ozbiljnim ljudima. Tako da, ne znam šta je njemu bilo uopšte da izvadi to i takvu salvetu da omota i posle... da nam pokaže, ne znam zašto to uradio, ali posle to na kraju ispalo simpatično. Da, da. Teo sam da vas pitam za... Zakucao je mozak i sad ćemo u montaži. Samo da vidim, da, okej.
Kad su u pitanju vulgarni tekstovi, vulgarne pesme, evo Sajsi MC je izbacila skoro album i skoro sve pesme su vulgarne. Šta mislite o njima? Mislim, to je negde prošlo dobro u narodu i ljudi to pevaju, slušaju. Ja moram ti priznam, što se nje lično tiče, ona je jedna od mojih ljubimica. Ja, od kad se ona pojavila, ja jako puno, ja strašno poštujem originalne ljude i ljude ko ona je autor. Tekstopisac. Yes, jako dobro radi to što radi. Udara u glavu. Nekom to stoji, nekom ne stoji. Njoj stoji. Meni se dopada to što ona radi. Tako da, ne znam šta bi ti rekao za MC Sajsi. Sve najbolje. Da sam njoj naveo sam je kao primjer. Pa, ali okay, ima i Seka. Zakuni se u kurvu pesma ili tako nešto. Pa dobro, uvek je toga bilo. Čak i Marina uvek imala varijantu da to provuče malo. Ne znam, ima u tekstu Mane Nikolić, da, te Marinine neke, zašto da ne? Meni, iskreno ti kažem, više smeta to potenciranje, da kažem, smeta. Ne nešto specijalno, ali to potenciranje gudre ovoga, onoga, tu više mi je to, a moji klinci to slušaju. I onda, ja sećam, jedno sam ih pitao, i znate vi uopšte šta je otpevao? Kao Majok, kao su bile klinke i onda naš, nemaju pojma da on peva o nekom kokainu, da pevaju, naš, toga ima jako puno. Toga ima i preko, mislim da je to taj fazon koji su reperi doneli, to je taj američki ulični fazon koji da ima jako puno psovki. Ali okej, okay, šta mislim? Da, to prolazi negdje u narodu dobro. Pa okej, okay, prolazi mislim. Evo, vaše ćerke su sad punoletne. Sad će biti još malo. Da, jel one još slušaju... da kažem, ide Oliver Dragojević ili su više onako Vojaž Breskvica? Ma više su Vojaž Breskvica, ovaj fazan Buba, Đala, Rasta, to više to slušaju. Slušaju stranu muziku, ali više to slušaju. Tako da čak ih ja vozim na te koncerte, uzimam i karte, tako da nema ništa, nikakav problem s tim. Da. Nek slušaju što hoće. Naše muzičko takmičenje Zvezde Granda počinje uskoro sa emitovanjem nova sezona i to je jedino takmičenje amatera. Ali negde se stiče utisak da nema pevača koji su se kao pre što su izdvajali po njih 10-15 iz jedne sezone. A sad, poslednjih sezona, par njih se izdvojilo. Šta mislite o njime? Da li, vi ste završili muzičku školu i da li savjetujete mladim pevačima da se ipak prvo obrazuju pa onda izađu na binu i... Pa ja ne znam, jako puno muzičara danas hara i koji nemaju dana muzičke škole. Mislim da za ovo što mi radimo nema neke specijalne potrebe za muzičkom školom. Ono što bi ja predložio ljudima koji pevaju, da odu malo, da uzmu nekog, da im objasni disanje, da čisto zbog tih zdravstvenih stvari da sačuvaju grlo. Jer može da se desi... usled pogrešnog pevanja, da se dese polipi, da se dese neki problemi. To je onaj savjet. Što se tiče tog takmičenja, mislim, zašto da ne? Ja nemam nikakav problem s tim. Ja lično nikad ne bi otišao. Pre bi išao nekim drugim putem, kao što sam išao. Ali zašto da ne? Postoje klinci koji su jako dobri, mnogo dobre dece ima. I šteta je ne čuti ih. Ali mislim da je tu ključ pesma. Kada se sve to završi, imaš pesmu, nemaš pesmu. Prosto. Da. Je se razmišljali neka o tome da držite časove možda pevanja? Ma ne. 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 Ja niti znam da prenesem, niti... Ja sam imao, išao sam na časove, ali kažem ti isključivo da bi se sačuvao, ja sam jako puno radio. I onda sam te promukline mi se navukle toliko da se čuju čak i na tim ranijim pločama kad nisam... Međutim, onda pokojni profesor Pajević, kod njega sam otišao i on mi je mnogo pomogao. On mi je toliko pomogao da mi se sad dešava da završim svirku, da mi potpuno iste glas kao na početku. To nije bilo pre. Tako da, eto. Da. S kim volite sarađujete od pevača, pevačica? Da sarađujem od pevača? Ne znam, nisam nešto specijalno. Ja imao puno, ja sam imao te duete sa Zanom, imao sam sa MC Markom. I imao sam duet sa Sinanom, to je ono, e sad, šta će biti u budućnosti, ne znam. Koga ugotavite, onako privatno, sa kim se družite? Pa, najbolji moj prijatelj je Saša Matić, to je, mislim, braće Matić su mi onako, Saša posebno, mi je najbliži prijatelj generalno, tako da s njim se mnogo družim, Pejovića volim mnogo, tako da,
to su neki ljudi, Bokija, Bokija iz Lexingtona, Saleta, Tropika, to su mi nekako ono, dragi ljudi mnogo. Ja pa možemo očekivati neki duet uskoro? Pa nikad se ne zna, ako se neka pesma desi dobra, tako da, ko to zna. Šta se dešava sad uvek? Je bendla, spremaju nove pesme? Spremaju se, ja večeras baš idem u studio i počinjem da radim nešto što imam jako puno, dosta toga što sam napisao. I večeras idem do studija pa ću vidjeti šta će izaći od toga. Tako da, ali ja mislim ćemo uskoro početi da izbacujemo pesme. Da, jeste zakazali novu godinu, da se uveliko... Nova godina ima 3-4 mesta, pa ćemo vidjeti, sve zavisi... Jesu pare u pitanju? Eto, otprilike. Tako da... Jeste povećala cena nastupa negdje sad, u ovom periodu kad su cene skočile sa svih strana? Pa ja mislim ništa bitno. Jesu kao, ali ništa bitno. Uh-huh. A taj da, period koronavirusa koji je, evo, ja kažem, hvala Bogu, iza nas, ali i nije. Ali ovaj, prošao je te neki najveći talas. Kako je bilo u tom periodu? Pa nije bilo lako, sigurno. Nije bilo lako. Prvo vrijeme kao mislili smo kao bit će par mjeseci, međutim, dužilo se do... Ali eto, preživjeli smo svi. Okej. Okay. Dobro da smo živi i zdravi, mislim, to je... Jel pamtite pesme koje ste napisali, koje su zašle 2000. godina? Kako ja, znate, onako sad sve tekstuje s ovom glavi. Ma kako ne. Zato što jako puno sviramo tih starih pesama, ljudi traže jako puno, tako da sviramo mnogo toga. Na koju pesmu se dobija najveći bakšiš? Pa dobro, bakšiš, to, to je, mislim, najviše su, naravno, na umeđu vremenu, na te nekih, to je, na, oko mene lete svi, ne znam, to je, na ranu, na nasiljene ljubav, tako, te neke pesme, to je. Da, jer radite privatno veselje. Pa da, dosta. To je sad negdje stalno tema, i pogotovo romska veselja, romske svadbe i bakšiš. Oni su uvijek bili, stalno, da. Stalno je u medijima. Mi nismo to radili nikad, mi nismo nešto puno... Tam, imali smo ponuda, sjeća se, recimo Mlada nas je, ali nismo mogli tada, bili smo zauzeti, ali nismo mi toliko interesantni za to. Da, pre neki dan sam imao intervju sa Radetom Jorovićem i on kaže žalim što me nisu pozivali na te romske svadbe. Jer pa, kaže sigurno. To pored novosti i bakšiša to je osjećaj kao doživjeti to 1000 ljudi i onda ne znam, bik na ražnju. Pa jeste, oni znaju da se, oni znaju da se provedu. Da. Oni su čuveni po tome, mislim. Da. Gorane, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i tebi, bilo mi jako prijatno. I meni isto, i kada budu nove bile pesme tu. Tu ćemo biti da ispratimo. Biće mi drago. Pozdrav.